Dobar dan i dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Ovdje je vaša Jeca Svaštarica. Sve vas ljubim i pozdravljam. Ukoliko se još niste prijavili na kanal, to možete da učinite sada. A vi koji me već odavno podržavate i pratite, hvala vam. I evo u nastavku možete da pogledate jedan veoma interesantan i jednostavan recept za ručak koji možete spremiti svojoj porodici i naravno sebi ili nekim gostima. Ovaj recept je stvarno jednostavan, a veoma je ukusan. Ima tu i povrća i mesa i za svakog ponešto. Evo, kao što vidite na početku, ja sam ovu moju činiju premazala sa uljem. Par onako kapi ulja i premažete, evo, čisto dno da bude premazano. Najprije ćemo staviti testeninu. Ovdje ima 250 g testenine. Kao što sam rekla, obarila sam je na pola i evo ovako poređala po dnu posude. Potom ću preko testenine staviti piletinu. Piletinu sam isekla na kocke. Možete da isečete kako god želite, na one žilijen trakice ili na neke krupnije komade, nebitno je. I ovdje imam 600 g pilećeg belog mesa. Svuda ću ga ovako podjednako rasporediti. Kao što sam rekla, vrlo, vrlo jednostavan i brz ručak. Praktikujem stvarno da vam spremim tako neke recepte i pokažem. I vidim da ste vi baš zadovoljni i da vam se sviđa ovaj moj način kuvanja. Sada ćemo polako početi da dodajemo začine. Prvo ću dodati jednu kafenu kašičicu suvog začina. U ovom momentu možete polako uključiti i rernu na 200 stepeni. Dodajem jednu kafenu kašičicu slatke začinske paprike, pola kašičice bibera i naravno kari. Kari se jako dobro slaže sa piletinom, to znate, ali naravno ukoliko ga ne volite, možete ga izostaviti. Sada ću sve ovo ovako izmiješati. Znači da ovi začini malo dođu i do ove testenine. Eto tako, promešajte. A potom dodajte i naseckan beli luk. Ja sam iseckala ovdje 4 čena belog luka. Od povrća za ovo jelo dodat ćemo brokoli. Ljubitelji brokolija će se obradovati, a oni koji ga ne vole, mislim da kada se ovako spremi, da će im se veoma dopasti i da će voleti da jedu brokoli na ovaj način. Moji ukućeni isto nešto nisu ljubitelji, ali evo ja se trudim koliko god mogu da im ovo povrće uvrstim u ishranu. Pa kada ga ovako spremim, oni ga veoma rado pojedu. Za potrebe ovog recepta spremila sam 300 g brokolija. Ovo je smrznuti brokoli, a vi možete koristiti naravno i svež. Evo, jelo trenutno izgleda ovako. Vidite kako je lepo šareno. Ova zelena boja baš divno ovako izgleda i odlično se stvarno slaže u kombinaciji sa piletinom i sa testeninom. Ovaj recept bi stvarno trebali obavezno da napravite i da isprobate jer je baš, baš jednostavan. Potom ćemo u jednu posudu razbiti dva jajeta. Ovo jelo je u principu na bazi neke musake. Mislim, jednostavno se stvarno sprema. Ukus je odličan. Vi možete kombinovati
razno povrće, pardon, možete ovdje stavljati i karfiol ili papriku, znači šta god volite. Ali evo malo da promenimo i kao što sam rekla da uvedemo i ovo povrće u ishranu. U jaja dodajemo kiselu pavlova. Biće nam potrebno 400 ml kisele pavlake. To je ona, znači, velika čaša. U pavlaku i jaja dodat ćemo 200 ml mlijeka. Sve ćemo ovo lijepo izmiješati i napraviti kao neki preliv s kojim ćemo preliti naše jelo. Dodat ću ovdje pola kašičice soli i malo bibera. Izmiješat ću. Narendat ću i malo tvrdog sira ili kačkavalja. Za potrebe ovog recepta pripremila sam 300 g kačkavalja. Malo ću narendati ovdje u ovaj fil, a malo ću ostaviti za kraj da narendam od gore preko ovog jela. Sada ćemo preliti naše povrće, meso i makarone. Evo, dragi moji, za svega 15 minuta mi smo pripremili ovo jelo. Rerna nam se zagrejala i sada ga nosimo da se ispeče 30 minuta, pošto smo makarone već probarili, piletini i povrću ne treba mnogo, tako da ne više od 30 minuta. Evo, dragi moji, posle 30 minuta jelo izgleda ovako. Sada ću još malo od gore narendati samo kačkavalj. Mnogi od njih su me pitali šta je to kačkavalj. Pa to je tvrdi sir po principu trapista ili gaude ili ovog edamera. Znači, ne znam kako bi drugačije objasnila. Sir koji se topi, koji se stavlja preko pice. Ja ga stvarno dosta koristim i jelo sa njim je veoma, veoma ukusno. Evo, sada ću vratiti ovo jelo u rernu, znači još nekih 5 minuta. Rernu ćemo isključiti i ostaviti da se ovaj sir još malo rastopi i fino zapeče. Evo, vidite kako se taj sir kačkavalj lepo istopi. Jelo baš deluje i lepo, a i ukusno. Evo, dragi moji, ovo vrlo jednostavno, brzo i ukusno jelo je gotovo. Vidite kako lepo izgleda, kako se ovaj fenomenalan sir od gore istopio. Vidite i brokoli od gore kako se lepo zapekao. Predivno miriše, verujte na reč. A da osjetite, morat ćete da ga napravite. Zato vam preporučujem od srca da skoknete do vaše kuhinje i da napravite ovo divno jelo vama i vašim ukućanima. Hvala što ste gledali ovaj moj video recept. Nadam se da vam se dopao, ako jeste, vi mi ostavite jedan like i komentar. Pišite mi i dalje šta bi želeli da vam kuvam, spremam, da vam mesim. Ja sam tu da ispunim svaku vašu želju. Naravno, i nešto novo da spremim što do sad nisam. Vi mi samo recite i ja ću se potruditi, eto, da spremim i takvo jedno neko novo lepo jelo. Do nekog sljedećeg video recepta, sve vas ljubi i pozdravlja, vaša Jeca Svaštarica. Ćao!